Da li je ovo moguće video na srpskom? Znate, teo sam ovo jučer snimim, ali je mnogo teže na srpskom nego na engleskom i postoji jedno dugačko objašnjenje. Ako je ovo prvi video snimak moj koji gledate, spremite se zašto će biti bombe bačene, eksplozija znanja. Znači, prvo, zašto je mnogo teže na srpskom nego na engleskom? Dva razloga. Jedan razlog zato što osobe koji pričaju dva različite jezike imaju dve različite ličnosti. I ne samo to, nego i te različite ličnosti imaju različite deo mozga da skladište tu memoriju i u nekim slučajevima jedna ličnost ne može da preuzme informaciju iz memorije druge ličnosti i zato neke stvari jednostavno ne možete da prebacujete tako. To je jedna stvar. Druga stvar, zato što ja sve informacije koje primam, knjige, video snimke, kursevi, sve ostalo je na engleskom i onda je mnogo lakše samo da prenesem to na engleskom nego na konvertujem na srpski i plus znam mnogo više reći na engleskom nego na srpskom. Aha, dobro, sad kad smo to zašto sam odlučio posle 250 video snimaka da počnem da snimam na srpskom, iako ste vi svi to govorili još od prvog i ja sam uvijek nalazio odličan razlog zašto ne. Verovatno ste vidjeli neki od mojih prethodnih video snimaka i uvijek pričam o tome da komunicirate na način na koji vaš omiljeni klijent priča, žargon, način izražavanja. Ako je on pripadnik neke specifične grupe, ako oni koriste neke određene reči koje ostatak sveta ne koristi, onda trebate i to da komunicirate zato što oni pronalaze sebe u tebi i ostalo sve. Ja sam skontao da ja to ne radim. Trenutno moj omiljen klijent je vlasnik lokala ovdje u Novom Sadu, a ja sve pričam na engleskom. Sad engleski dosta ljudi razume, tako da možda ne shvatate zašto je to problem. A zamislite da umjesto engleskog ja pričam na kineskom, a živim ovdje u Srbiji. Postoji pravilo 80-20 ili Pareto zakon, kako god hoćete, koji kaže da 20% tvoje aktivnosti će doneti 80% rezultata. A vidite, kod mene je bilo obrnuto. Ja sam 80% svojih aktivnosti provodio za 20% ljudi koji prate mene na Facebooku, Instagramu, YouTubeu, podcastu, blogu i ostalim platformama na kojima iznosim svoje mišljenje. I juče sam šetao ovako, išao sam na neki sastanak i razmišljam, rekao, ko mi je lajkovao sliku i vidim, stani. Niko mi nije lajkovao od onih 20% ljudi, razumiješ, moji prijatelji iz Amerike, Velike Britanije, Nemačke ili šta ja znam, otprilike su 20% moji prijatelji. Rekao, stani, ja svoje vreme provodim zbog njih, a oni ne rade ništa. Rekao, nema nikakvog smisla, zato sam odlučio da prebacim sve na srpski. A razlog zašto ovo gledate, ako gledate na Facebooku, na mom privatnom profilu, a ne na mom fanpage-u, jeste zašto sada nema potrebe da razdajam ta dva, jer su stvari jedno te isto. Gledate na YouTubeu, Instagramu, podcast, od danas, to jest od juče, sve će biti na srpskom, morat ću sličice da promenim, ali to nije vaš problem, to je moj. Htio sam još mnogo zanimljivih stvari da kažem, ali sam zaboravio, ali pretežno to, da vas obavestim, bit će na srpskom kao što čujete, vidite. I ono što se koncentrišem dosta sada jeste na Instagram, zato što je najbitnija stvar i imam mnogo zanimljivih stvari koje spremam u budućnosti, tako da ako me ne pratite na Instagramu, sad je najbolji trenutak to da uradite, zato što se sprema jedna zanimljiva stvar i bit će vezano za marketing i tako to. Ovo je stvarno jako teško na srpskom, niste svesni u poređenju s engleski, ali dobro, to je zato što postoji određena persona koju vi vidite, avatar, kako god ćete nazovete, i ja sam vežbao prikazivanje tog određenog karaktera, ali sad kad pričam na srpskom je potpuno drugačije, zato što sad moram da izgradim neko drugog karaktera i to se zove pronalaženje vaše poruke i sad je moja poruka u potpunosti drugačija od one prethodne i treba ću da vežbam, tako da narednih 5, 6, možda 10 video snimaka će biti katastrofa u poređenju
sa mojim videosnicima na engleskom, ali poslije toga će biti mnogo brže i bolje, zato što stvarno je teško, nadam se da razumijete. Tako da, ako ste čekali video snimke na srpskom, dočekali ste, tako da sad nemate ni jedan razlog zašto da se ne subscribe-ujete, lajkujete, followujete, komentari i sve ostale. Samo možete da šerujete s vašim prijateljima, zato što mnogo zanimljivih stvari dolazi u budućnosti. Nadam se da ste spremni. Ako jeste, dole napišite spremni smo i onaj biceps emoji i to je to. Vidimo se u sljedećem video snimku. Bye bye.